Šefovi diplomatija Srbije i Belgije Nikola Selaković i Sophie Wilme su se složili da dve zemlje imaju dobre bilateralne odnose. Oni će biti dodatno učvršćeni memorandumom o saradnji dva ministarstva koji je danas potpisan u Briselskoj palati Egmont. Dogovorili smo se da nastavimo i učestvujemo naše političke konsultacije, ali i komunikaciju koja se tiče svega onoga što je za Srbiju važno na njenom evropskom putu. Ovo je za nas bila i velika prilika da upoznamo ministarku i potpredsednicu Wilmes sa onim što Srbija radi, naročito na ispunjavanju uslova i kriterijuma koji su neophodni na njenom evropskom putu i da zamolimo za više razumevanja upravo u onim naporima koje činimo i u boljem vrednovanju onih rezultata koje u tom procesu postižemo. Ministar Selaković je ranije imao sastanak i sa predsednicom predstavničkog doma federalnog parlamenta Eliane Tillier, a u misiji Srbije pri Evropskoj uniji i sastanke sa belgijskim privrednicima. Po završetku programa u Briselu Selaković se uputio ka Luksemburgu gde ga očekuje sličan program. Najpre radna večera sa luksemburškim kolegom Žanom Aselbornom, sa kojim će takođe potpisati memorandum o saradnji dva ministarstva. U petak ga očekuje još susreta sa luksemburškim zvaničnicima i privrednicima, dok će radnu posetu okončati susretom sa premijerom Xavierom Bettelom.